Nije uvek bilo ovako. Ja sam bre bio Kazanova. Pre jedno godinu i po dana bio ja na žurci u maloj moštanici. Mrak riba gleda samo u mene. Spakujem je u mašinu, odemo kod nje na gajbu. Ona me pita šta ćeš popiješ. Reko sve jedno. Dođe do konkretizacije. Ona me pita koristimo zaštitu. Reko sve jedno. I evo me sada. Znam da nije sve jedno.